Kuća preko puta, kuća sa duhovima i mnoge druge zastrašujuće stvari koje bioskop emituje. Zdravo svima, ja se zovem Sergej, nikada nisam verovao u horror filmove, duhove, vampire i tako dalje, jer to zvuči previše detinjasto. Kuća koja se nalazila ispred moje kuće bila je ispunjena motivima i legendama. Najčešće od njih je to što je starac dugo živio u kući i ostavila ga sva rodbina, a kada je umro, telo je pronađeno samo mjesec dana kasnije, zbog čega su komšije počele da osjećaju loš miris, pa su pozvali policiju. Kako kažu da posle njegove smrti, nijedna porodica u ovoj kući nema odmora, jer vidi kako dedin duh dolazi k njima, pa je kuća prazna. Zvuči kao scenarijo za film, sama pomisao na tome jako razljuti. Moram da proverim, pomislio sam, u suprotnom, mitovi i legende nikada neće prestati. Uzeo sam kameru i odlučio da snimim klip cele kuće iznutra, a onda ću je pokazati svojim komšijama. Sljedeće večeri sam bio spreman da krenem. Uzeo sam samo fotoaparat i baterijsku lampu i nisam poveo prijatelje jer bi se oni stalno smejali. Nije bilo problema ući u kuću jer su vrata bila polomljena. Da, unutra je bilo jezivo, čak sam se uplašio ne zbog dedinog duha, već zbog narkomana koje sam mogao sresti. Uključujem sa kameru i počeo obilaziti kuću. Sve je bilo mutno, ponegde je čak i krov propao. Najčudnije mjesto bila je kuhinja. Bio je uključen frižider, a unutra je bilo sveže meso. Možda svinjetina, ne znam. Najverovatnije, beskućnici su odvojili meso i kupovali ili sakrivali ga. Ne, ova kuća je bila obična, bez ikakvih duhova, bez deda, bez demona i vampira. Spakovao sam se i otišao od ulaznih vrata da izađem odavde i odem u krevet, ali otvorivši vrata koja su vodila do ulice, nekako sam izašao u sobu na drugom spratu kuće. Nisam baš razumeo šalu, pa sam brzo otrčao do vrata i opet ista stvar. Da ne kažem da sam se uplašio, ali jednostavno nije mi bilo jasno. Odlučio sam da analiziram situaciju i pokušao sam izaći po treći put, ali priča se ponovila. Postalo je jezivo, ali još uvek ništa nisam mogao da razumem. Ponovo sam otrčao do vrata i naletao nešto na stepenicama, ali pre toga na stepenicama nije bilo ničega. Uključio sam lampu da pogledam oko sebe, bio sam šokiran onim što sam video. Bilo je to telo starca sa testerom u ruci, prišao sam mu da ga pitam je li dobro. Moje telo je bilo smrznuto od užasa jer starac uopšte nije disao, ali proizvodio nekakve zvukove. Ruka mu se naglo trgnula i hvatio me za nogu, vrisnuo sam vrlo glasno, od bola pao na pod. Rana je bila veoma duboka, oči su mi se počele zatvarati, ugledao sam tog starca kako je naglo ustao i otišao u mom pravcu, zamahnuo testerom i iznenada nestao. Pre nego što sam se potpuno nesvestio, vidio sam i čuo kako policajci ulaze u kuću. Kada sam se probudio iz nesvesti u svom krevetu, roditelji su mi rekli da se u toj kući oglasio alarm i da su stigli policajci. Ispada da ova kuća pripada čoveku koji tamo ne živi, već je vlasnik kući iz nekog razloga jer je tamo postavio alarm. Moji roditelji su kažnjeni zbog mene, ali u glavi sam imao tri misli. Ko je bio starac? Zašto nisam mogao izaći iz kuće i kako sam stigao na drugi sprat? I da li je u frižideru bilo životinjsko meso?